Vakcinacija je glavna tema u svim medijima, a u Pirotskom okrugu počela je pre 5 dana, tačnije u sredu. U sredu su u Pirotu građani iz prioritetne grupe, oni stariji od 75 godina, vakcinisani na 3 lokacije u 3 ambulante. U četvrtak je počeo da radi, odnosno počela su da rade 3 punkta ovde na zatvorenom bazenu i od tada se imunizacija isključivo obavlja na ovim punktovima. Kako protiče vakcinacija u Pirotu, pitam portparola Doma zdravlja, doktorku Marinu Manić. Doktorka, ima li gužvi, kako protiče vakcinacija u ovih 5 dana? Pa ovako, vakcinacija traje od 8 do 18, imamo 12 lekara koji rade u 2 smene, imamo 6 vakcinalna punkta. Naši sugrađani dobijaju poziv gde imaju obaveštenje na koji punkt da se jave i znači oni se javljaju na punkt, javljaju se lekaru koji posle pregleda, znači nakon toga oni potpisuju pristanak za vakcinu i sledi vakcinacija. Zatim ih naše sestre, znači, upoznaju sa tim kad treba da primere vakcinu, znači da čekaju poziv. Ono što je vrlo bitno, ja bih zamolila naše sugrađane da poštuju taj redosled pozivanja, jer naši sugrađani dobijaju dan i mesto pozivanja, tako da se na tim punktevima jave, da izbegavaju svi oni koji nemaju poziv za taj dan da dolaze, da ne bi pravili nepotrebnu gužvu i nepotrebno čekanje. Još uvek se vakcinišu građani iz prioritetnih grupa? Tako je, znači uglavnom su to starije osobe, zatim zdravstveni radnici, za vikend smo imali prosvetne radnike, policiju i sudstvo, tako da jednostavno za sada nema problema, ja kažem prave problem, oni su građani koji dolaze, koji nisu primili poziv da dođu na vakcinu. Vi kao lekar kako ocenjujete dosadašnji odziv za imunizaciju ovde u Pirotu? Pa ja mogu da kažem da koliko radim vakcinaciju, radim od svog zapošljenja, nikad nije bilo takvog odziva za vakcinu i za svaku pohvalu. Naši sugrađani su ukapirali da jedina zaštita od korone je vakcinacija. Tako da apel svima, naročito onim hroničnim bolesnicima, da dođu, da se prijave za vakcinu, da dođu i da prime vakcinu. Do sada mi smo vakcinisali oko 1778 osoba, nije bilo neželjenih reakcija, znači bilo je, evo, danas mi se javio jedna osoba koja je rekla da ima blagu temperaturu, znači to su sve neželjene reakcije blage koje se javljaju nakon vakcine protiv gripa. Kada eventualno neka reakcija posle vakcine treba nekog da uplaši, da se javi lekaru, osim, evo kažete, blago povišena temperatura je neka reakcija koja se javlja i posle drugih vakcina, to smo mogli da čujemo u medijima minulih dana. Tako je, za sve nedoumice oko tih neželjenih reakcija svaka osoba može da se javi, da dođe na naš punkt i da nam kaže, dobit će adekvatan savjet. Hvala mnogo na ovom razgovoru, ostavljamo vas da radite. Još samo podatak, poslednji podatak iz Zavoda za javno zdravlje Pirot jeste da je na teritoriji Pirotskog okruga za 5 dana vakcinisana 3271 osoba. Čuli ste kako to izgleda kada se dođe ovde na punkt i pre same vakcinacije, kakav je protokol, a kako građani saznaju gde i kada treba da dođu na osnovu svojih prijava, reći će nam Milena Dimitrijević, ona je koordinator dolaska na vakcinaciju grada Pirota. Milena, hvala i vama na vremenu. Mnogo građana prijavilo se preko portala e-uprava, preko onog broja telefona, ali oni zapravo dobijaju informaciju na koji konkretno punkt i u koje vreme treba da dođu preko gradskog call centra. Kada oni dobiju tu informaciju? Jeste, to je ono što je validno, a veoma je bitno koordinisati taj dolazak na punktove za masovnu imunizaciju upravo iz razloga da se ne bi pravile gužve, da građani ne bi čekali, a da bi u isto vreme lekarske ekipe mogle najkvalitetnije i najefikasnije da odrade svoj posao. Kada građani dobiju poruku preko e-portala gde su se prijavili, kada nama stignu spiskovi, tog dana, posle 18 časova, naši volonteri pozivaju svakog građanina i obaveštavaju ih o terminu kada treba da dođu, o satnici i na kom vakcinalnom punktu. Sutradan, isti volonteri imaju obavezu da pozivaju naše građane da provere
da ih pitaju da li su imali neke neželjene reakcije. I što se toga tiče, mogu da vam kažem da se našoj volonterki koja radi u uslužnom centru od 10 časova do 14 časova, sve one koje je pozvala, apsolutno niko nije imao nikakve neželjene efekte, što znači da je vakcina kao i svaka druga može da da neke prolazne reakcije koje su karakteristične i za druge vakcine i da tu nema posebnih problema. Znači, tog dana, kada građani dobiju poruku, uveče nakon 18 časova ja ih molim neka budu pored svojih kontakt telefona koje su dali da bi dobili obaveštenje za sutradan kada i gde da se jave na kom vakcinalnom punktu i u koje vreme. To je nama vrlo bitno i važno. Takođe, dešava se da građani ili ne čuju telefon. Oni već sutradan od 10 sati mogu da se jave na 305 556, to je taj broj telefona u call centru i tu osoba koja je za to zadužena, naša volonterka, ona može da one upražnjene termine prezakaže. Ali kao što je i doktorka Marina rekla, da ne bismo pravili gužve, jer mi smo recimo juče imali 430 prijavljenih, a vakcinisano je 517. Znači, to jeste za 80 i više veći broj građana, da građani vode računa i o kapacitetima, znači, ovih vakcinalnih punkteva. I vi ste lekari i dugo godina ste radili sa decom kao pedijatar. Koliko je važna generalno imunizacija i oko toga se dosta govorilo poslednjih dana jer postoji više vakcina, pa da li je bolja ova ili je bolja ova, a sve su odobrene od strane nadležne institucije u Srbiji. Jel vam se čini da se svest građana o važnosti imunizacije malo povećala ili još uvek postoji taj bojazan kod građana? Kod većine ne postoji. Ja kao lekar i dok sam radila sa decom, uvek sam preporučivala i ubeđivala one ljude koji su bili skeptični. Vakcinacija je jedini način da se pojedine zarazne bolesti iskorene. I mi smo to uspeli sa onim vakcinama koje dajemo deci. I ova vakcina, ona je efikasna, bezbedna, sve ove vakcine koje su nam trenutno na raspolaganju su bezbedne, tako da preporuka je da se vakcine primaju, pogotovo ova, zato što mi ćemo jedino tako uspešnom vakcinacijom uspeti da se izborimo sa koronavirusom. Vakcine i dalje Zavod za javno zdravlje dobija na dnevnom nivou, to su informacije, imate li vi informacije kakve su trenutne količine? Svakako, čitav ovaj tim, znači počev od lokalne samouprave, gradske uprave, Doma zdravlja, Zavod za javno zdravlje, ekipe koje rade ovde, mi smo maltene 24 časa, verujte, u komunikaciji. Tako da dobijamo obaveštenje iz Zavoda za javno zdravlje kad pristižu vakcine. Recimo, juče nas je doktorka Radmila Zec obavestila da je stiglo još 2700 doza kineske vakcine. Znači, vakcinišemo i dalje kinesku vakcinu, vakcinu Sinopharma. Hvala mnogo i vama. Dakle, čuli ste, još 2700 doza dopremljeno je za Pirotski okrug. U pitanju su doze Sinopharma, odnosno kineske vakcine i nastavlja se vakcinacija na tri punkta ovde na zatvorenom bazenu. Da li je to dovoljno? Pitam Bojana Ranđelovića iz tima za vakcinaciju u Gradskoj upravi Pirot. Bojane, da li su dovoljna tri punkta? Šta se pokazalo minulih 5 dana? Pa gledajte, ovde su formirana 6 punkta, nisu 3, 6 vakcinalna mesta. Mi smo postupili po instrukcijama državne uprave i lokalne samouprave i formirali izdvojeno mesto za masovnu vakcinaciju građana, što se pokazalo kao vrlo dobro rešenje. Naime, u ambulantama domova zdravlja nema mešanja ljudi koji hoće da se vakcinišu sa potencijalnim obolelima od COVID-a ili sa drugim pacijentima koji hoće da ostvare svoju zdravstvenu zaštitu. Tako da ovamo dolaze samo ljudi koji su, da kažem, zdravi i koji su spremni da prime vakcinu. Na dnevnom nivou se vakciniše oko 500 ljudi. Mi svakodnevno od Batuta, odnosno od IT i uprave, Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave koje nam prosleđuje imena ljudi iz Batuta, dobijamo spiskove i zakazujemo vakcinaciju za sutra, prethodni dan za sutra, za oko 430 ljudi.
Hteo bih da se nadovežem na priču doktorke Marine da ljudi čekaju poziv iz našeg call centra i da po unapred zakazanim terminima dođu na vakcinaciju kako se ne bi stvarale gužve. Samo da pojasnimo sada, ima 6 punktova, ali građani koji dolaze dolaze na 3 ulaza zapravo, na 3 različita ulaza sa 3 različite strane bazena. Da, ima 6 punktova, 4 ulaza, 2 su uslovne prostorije gde rade po 2 vakcinalna punkta, tako da imamo ukupno 6 punktova. Dinamika vakcinacije da za sat vremena na sva 6 punkta se vakcinisu 430 ljudi, 10 sati se radi i prema unapred zakazanim terminima plani da se vakciniše 430 osoba. Kao što sam rekao malo pre, za vikend, subotu i nedelju vakcinisano preko 1000 ljudi, 1015 ljudi i ukupno za ova 5 dana vakcinacije, uključujući i sredu gde je bilo u domu zdravlja gde je vakcinisano 230 ljudi, je vakcinisano preko 2000 ljudi, što je blizu 5% populacije. Tako da kažem, evo mi smo među prvim lokalnim samoupravama van većih gradova oformili te izdvojene vakcinalne punktovi, što se pokazalo vrlo dobro. Vidim da druge lokalne samouprave malo kasne, ali ovo je izvanredno rešenje što se i pokazalo naravno u praksi, a i sami možete da se uverite da ljudi čekaju po 10 minuta. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Čuli ste, dakle, vakciniše se dnevno ovde oko 430 ljudi, neretko i više, i posle same vakcinacije ljudi ostaju ovde još 20-30 minuta i njihovo stanje prate lekari upravo zbog onih eventualnih neželjenih dejstava vakcina o kojima je malo čas govorila i doktorka Marina Manić.